kao izlazim iz prećine. Gospode Bože. Nisi ljud, sajko. Evo nas u manastiru Manasija. Pa gde su moje dve bebe? Evo nas kod Lazarevog kanjona i kod Lazareve pećine. Ovdje smo došli da bismo ušli u pećinu, međutim, morat ćemo to da ostavimo za neki drugi put, zato što se nismo baš dobro raspitali što se tiče radnog vremena. Ovdje ne možete ići samostalno, dakle morate tokom nedelje morate imati organizovanu turu od 20 ili više ljudi, neki dani su neradni, kasnije ću vam slikati konkretno radno vreme, nisam ga baš zapamtila, ali vikendom možete da dođete i sami. U okolini postoji jedan restoran, znači pređite reku i onda tu je ovaj restoran, služe se naravno pastrmka. A što se tiče samog Lazarevog kanjona, on je najduži kanjon u Srbiji. Mesto je predivno, znači baš je gusta šuma i naravno gdje je gusta šuma tu postoje raznorazne biljne životinjske vrste koje su zaštićene i na koje morate paziti zato što je tu medved, divlja mačka i tako dalje. Ovo je ulazak u samu pećinu, a ovdje je radno vreme, sada ću da vam snimim. Morate nositi masku, rukavice, evo, možete vidjeti ponedjeljak ne radi, utorak ne radi, sreda, četvrtak, petak samo za najavljene grupe sa 20 ili više osoba i subot i nedjelja dozvoljeno je za pojedinačne posete. Ovdje imate broj telefona pa možete da pozovite ako želite da idete. Ulaznica je 200 dinara. Ide li taj brokolić? Ide i na nos i put. Bitno da idem. Da. Da. Jesi ljud, sajko? Malo mi kvare plana. Ostali mi negde oko 2200 bodova na Smile kartici. Ne znam da sam nikad pričao o Smile programu, mislim da nisam. Ja njegovu karticu imam, ja ne znam, od kad je počeo Smile program, to je tipa nekoliko godina već. Pre sam imao onu kao plastičnu, znate, onu kao platna kartica, sad je to aplikacija. Ja ne znam da smo 3 ili 4 kartice već izgubili. Svaki put kad nešto kupite, neko pumpi, da li gorivo ili bilo šta u prodavnici, vi provučite Smile karticu i skupljate bodove. Postoji katalog, znači možete ga uzeti na svakoj pumpi, a imate ga i kada skinete aplikaciju. U katalogu vidite koliko koji proizvod bodova nosi. Kad skupite određeni broj bodova za proizvod koji vam treba, odete lepo, skenirate vaš kod, oni vam daju proizvod, skinu vam se bodovi i to je to. Ja ne znam šta smo mi do sada sve kupovali, šerpe, lonce, punjače, nema, znači za auto, nema šta nisam kupio. Ja sad idem da uzem usisivač za auto, ono što se uključuje na upaljač. I nađi jednu igračku koju smo vidjeli odavno, niko da uzmemo, sad je vreme. Putnu igračku, možda bude putna igračka. Pa ne znam, sam da se prepišao. Može. Kao što sam rekao, ja sam zakupio tačno bodova za ovu igračku za Nađu. Ovo je kao jastuk za putovanje. Bukvalno i piše ja sam tvoj novi prijatelj, ovčica Lili. I usisivaš za auto. Ne znam zašto vam nisam uzeo pre puta, da vidite na što mi auto liči i vi biste se isto pitali, tako da, to. Prvo pranje, znam, ali vidi. A gdje ćemo to da stavim? E da, o tome nisam razmišljao, sad kad sam vidio kolika kutija i kolika igračka. U gepi. Da, Lili se zove. Lili! Lili! Lili Lilijana! Nova igračka. Ok, smo gotovi? Hajde. Idem, hajde. Ajmo dalje. Stigla nam je večera, sada jede pljeskavicu, ja jedem belo meso,
Porcije su očigledno ogromne, ovo su inače male. Osim pljeskavica, tu su i ove lepinjice i salata. Mi smo naravno napravili haos opšte po sobi. Soba je prelepa, ali ćemo vam to snimiti bolje sutra, zato što stvarno sada smo preumorni. Laku noć. Pisali ste da verovatno imamo neki backup plan. Backup plan. Od Lazareve pećine nije bilo ništa, tako da smo odlučili da dođemo u Resavsku pećinu, koja nam nije nešto posebno daleko od smešta, nekih pola sata. Sad smo se vozili, ne znam ja tačno koliko, ali znam da je put okej, da smo vrlo lako našli. Morate nositi maske tokom ture i velika je gužva. Mislim, stvarno je jako puno ljudi, nije sad ne znam koliko ogromna gužva, ali možete čuti da ima ljudi. Tako da vidjet ću šta ima unutra i da li vredi dolaziti, mada pretpostavljam da vredi. Tura traje pola sata, košta 350 dinara i 100 dinara je parking za automobil, tako da vidjet ćemo. I evo me u pećini. Ne znam koliko možete me čujete, u svakom slučaju ovdje su mi gole, ali nije pretjerano hladno, ima 7 stepeni, tako da morate neku jaknicu. Ovdje možete i da iznajmite jakne, ako već niste poneli. Put je oko 800 metara kroz pećinu, ne znam da li sam to uspjela da usnimim kad je vodičica pričala, tako da sada idemo dalje. Idemo do neke koncertne dvorane, tako da ću ja tamo malo da pevam. Da. Naprimjer, ne znam, ima jedno pile. To je jedino što mi pada na pamet. Pećina stvarno jeste najljepša. I ogromna je. Ono što ja moram da vam kažem, to je da ne smijete da dirate bilo što. Ni stalaktite, ni stalagmite, ništa osim ovih ograda u kojem treba da se pridržite. I to je to. Ja se nadam da me čujete. Možda teta vodič priča. I ovaj koncert na dvorana, verovatno me baš dobro čujete. Ludilo kako izgleda. Prelepo, stvarno sam vam snimala baš ovih dosta kadrova, ali doćete da pogledate zato što je stvarno interesantno. I hej, kad došli smo na ovaj svet, ja nisam znao da se za mene rađaš. Brišem zato što sam posljednja ostala. Ja polako se izlazim iz pećine, idem da nađem, kao izlazim iz pećine, gospode Bože, idem da nađem Saleta i bebu i onda idemo do vodopada, da se ja malo ugrem. Inače, ovo je obavezno patike, pošto je jako blatnjavo i neki duks jaknica, 7 stepeni je, tako da je prohladno, ali možete dolu šorcu, nije ništa opasno za decu. Ne preporučujem, malo, baš malo decu. Pa gdje su moje dvije bebe? Evo nas. To ne plače moja beba. Ne. Jeli smo, tako. Ja, spavali smo malo. Spavali ste? I ti si spavali? Ja sam zaspao, da. Svarno ona? Da, i ona odjednom počela se deli. Ustaj. Tata! Stigli smo i do vodopada, tata je napakovan ponovo. Tu je džađ, babe. 150 metara otprilike pešaka ima da se ide od mjesta kada ostavite auto do vodopada. Konačno jako lep put, odnosno ova staza kojom se krećemo, sitan onako šljunak i zabranjeno preskakanje ograde. Vidite pogled dole, ne znam koliko možete da vidite, ali baš je dobar pogled. Ja se nadam da me dobro vidite i čujete. Jako mi je bitno da u ovim videima napišete dole u komentarima kako nas čujete i vidite. Pošto testiram novu opremu, jako mi je bitno to da znam. Hvala! Wow,
voda pod velike bubine. Sad ću vam snimiti lepo. Gužva je ogromna. I obišli smo vodopad Veliki Buk, jako je hladno dole, duva vetar i baca onako vodu. Nađa je baš obučena, ima i trener koji bodi i sve je ono full kao da je zima. Ali je i ona videla vodopad. Kažu da su stepenice malo problematične, ali mi smo nekako navikli pa mi nije nešto posebno teško. Sale tu sigurno malo jeste, pošto on ima ipak dupli teret. I sad... Ne, smešno je. Šta? Uvijek su ljudi kukali kad su išli gore, smešno. Pa ne, stvarno nije... Da, nije ništa specijalno. Da. Naravno ovde je zabranjeno bacanje otpada, zabranjeno kampovanje. Šta? Ne, da otpunjem. Pa, hoću da kažem, stalno to ponavljam da bi ljudi navikli i naučili da ne bacaju smeće, ne pale vatru i sve ostalo. Mi sad idemo da vidimo što ćemo da večeramo i u principu to je to što se tiče današnjeg dana, sutra nova destinacija, nova lokacija. Ovde nismo hteli da se zadržavamo zbog guža, ovde stvarno ima jako puno ljudi i bukvalno čeka se na red ovaj da se slikate, mi smo se sakrili u jedan bukvalno ćošak i u principu to je to. Imate parking bukvalno ispred. Restoran Lisinski raj ostavljamo iza nas jer ne primaju kartice. Prelep ambijent, kažu da je jako ukusna hrana. I ono što je najzanimljivije to je da se nalazi u steni. Znači imate tri stola i možete da večerate u steni. Ali pošto nažalost ne primaju kartice, morat ćemo da nađemo neko drugo mjesto za jelo. Ali pogledajte, znači ambijent je... prekrasan. Bukvalno su mislili na sve. Put sam do restorana je super. Imate bukvalno ispred parkinga, ali imate malo da pešačite stepenicama gore dole. Zadihak se. Od večere ništa. Brišemo smeštaj zato što nam je smeštaj malo udaljen od grada i do njega se stiže zemljanim putem. Tako da nije nam baš bilo super juče kad smo išli po noći, tako da hoćemo sada stignemo malo ranije. Joj, gospođi, kad će stignemo? Ja nisam planirala uliko šet. E da, pošto znate da sam, to sam rekla sam u nekom momentu, da sam zaboravila majice. Ostale su mi majice, ne idem da se zapravila nigde god. Primorana sam da nosim ove Zarine bodije. To je užas jedan od sintetike. Znači, bukvalno mislim da... mi se cijela koža upalila i jedva čekam da skinem ovo sa sebe i sad idem da perem majicu. Bukvalno idem da perem bilo kakvu pamučnu majicu. Meni se jako ne dopada materijal, tako da ja ih više kupovati neću. Brutalno izgledaju, stvarno jesu. Što se toga tiče, to je sve super. Lepo se i slika, lepo i stoji, istakne figuru, ali je kvalitet očaj. Očaj života. A da, kad budemo stigli, u stvari ne mogu to da vam pokažem, pošto sam zaboravila da snimim. Masku za lice, koja je stvarno odlična. Čak i juče nisam ni šminku stavljala koliko mi je bila lepa koža. Ali to ću vam snimiti kad budem našla tu masku ponovo, zato što kad sam bila sada da je kupim, nažalost nije je bilo, tako da poručit ću sa sajta Lilijevog, pa ću vam pokazati koje je u pitanju, zato što stvarno regeneriše kožu. Ludilo. I sad stižemo do auta, ja sam vas udavila i vidimo se neki drugi put na drugoj lokaciji. Majko mila! Ej, vidi konjić! Misu! Jao, kako ti lijepa! Si te u kapićom! Pravo nađa! Koniću. Gdje si koniću? Jel vezan taj konj? Ne. Prelep. Muško je. Veliko ti više. Pa ipak ima je ponić. Ponić? E, tako pazi kopriva. Vidi, nisu konjice. Gdje?
poslednja stanica na našem putovanju je Krupojsko vrijelo. Mi se nalazimo sada na parkingu. 200 dinara je parking, s tim što ako imate sitnu decu, neće vam naplatiti ništa. Ali ljudi se masovno parkiraju svuda redom, tako da je ono, super gužva. Boga mi baš ima dosta ljudi, mnogo više nego na vodopadu koji smo posjetili juče, tako da danas je nedelja, tako da pretpostavljam da je to zbog toga. Sada ćemo da se prošetamo do konkretno Vrela i posle toga idemo dalje, zato što nećemo sedeti ovdje u restoranu, pretpostavljam da je brutalno velika gužva i pitanje je uopšte da ćemo moći da stignemo do Krupojskog Vrela, s obzirom da stvarno ima naroda, bukvalo kao da je vašar. Evo tata se opasuje, beba namazana i spremna za akciju. Yes, samo još je širić dobit ću. Pa tu je, bio je kod nje u rukama. A, da, taj roz, tu je. Da. Stigli smo negdje na pola puta. Ovo je staza. A dole možete da čujete da je ogromna gužva. Gužva je zato što je tu restoran koji ima neki prirodni, to jest bazen, u koji dotiče voda sa Vrela i onda se on tu kao greje, pa je neka prijatna temperatura za kupanje, ima jako puno naroda i generalno deca se kupaju, tako da možete i to da... Neki nivo. Da. Da dođete, da gledamo koliko ljudi, koliko nevrlo mnogo ljudi ima. Mi kada smo bili ovde pre par godina, bukvalno nije bilo nikog. Znači, nije bilo nikog. I ovo nije lepo, stvarno nije lepo. Ne možete ovo ovako da ostavite. Dakle, morate da skupljate vaše smeće sa sobom. Dakle, ovo ništa stvarno nije lepo. Da. Što su mišli? Šta je to? Ja vam svakako preporučujem dole da dođete kada je radni dan. Dakle, izbjegavajte petak, subota, nedelja, zato što je stvarno velika gužva. Ne znam da ćete išta uspjeti da vidite i slikate, zato što stvarno je mnogo ljudi. Stigli smo u manastir Manasija. Za razliku od Krupojskog Vrela, ovdje nije toliko velika gužva. Uglavnom, porodice sa decom, tako da ovdje biste mogli da svratite. Stvarno je mnogo lepo. Okolo zidine. U manastiru nije dozvoljeno slikanje, tako da mi ćemo ući, ali ćemo to naravno poštovati i nećemo fotkati. Također u manastiru nije dozvoljeno ulaziti u kratkim pantalonama, atlet majici, papučama, tako da se mi toga držimo, što i vama preporučujem, ovdje se ne drže toga svi. Ono što ja moram da vam kažem, to je da sam vidjela jako puno ljudi koji ne poštuju ona najosnovnija pravila manastira, to je da ne da imaju bilo šta na glavima, da i to bi trebalo da bude pravilo, ali naše crkve ne ograničavaju žene, da moraju biti pokrivene, ali ono što bi bilo dobro, to je da ispoštujete bar da dođete u pantalonama i da imate nešto dugačko dole i naravno da pokrijete ramene, to bi baš bilo lepo, pošto znam da većina vas poštujete sva pravila kada idete negde na ekskurzije van zemlje, tako da bi bilo ok da poštujete to i ovo. Danas je ponedeljak, posljednji dan u Resavskom etno selu i samim tim idemo kući. Ovo je jedan od smeštaja gdje bih vam ja od srca preporučio da dođete, zato što mnogo je razloga. Da krenemo. Prvo, imate svuda životinje okolo, konji, magarci, psi, jako interesantno, svi su tako pušteni, možete bilo koje doba dođete do njih da ih pomazite, da... To je ono što mi se jako sviđa. Hrana ovdje je jako dobra, prava onako domaća hrana. Mi smo, recimo, baš smo, non stop smo jeli ovdje palačinke, zato što su palačinke onako malo deblje, znači nisu one kao kada ja pravim kod kuće, nego su onako domaćinski, što bi se reklo. Imate opciju normalno Nutella, Euro krem, plazma i to, ali imate i opciju sa domaćim džemom od kajsije i od šljiva. Uf, mnogo su dobre. Roštilj ovdje je jako dobar. Smeštaj koji smo mi uzeli, mi smo uzeli apartman. Apartman je toliko velik. Znači, bukvalno, ja imam utisak da je u stvari ceo sprat naš. Jako je velik, jako je sve prostor. Ima kao neku malu kuhinju što je nama dobro došlo.
zbog flašice i zbog svega toga, ali prostor, znači veliki krevet, još dva dodatna kreveta, znači to je bukvalno za 4 osobe može da bude. Imali smo mesta i da stavimo prenosivi krevetac koji smo nosili sa sobom. Jako je visok plafon i onako stvarno velik prostor, pritom sređen u etno stilu. Ima jako puno mesta da se šeta i meni najbitnija stvar sa kojom sam htio da zatvorim ovo putovanje jeste da bude van grada. Znači da ne bude onako na ulici da parkiram auto i to, nego baš sam htio da bude nešto jako, jako daleko od grada. Ovde okolo nema bukvalno ništa osim ovog imanja, tako da jako, jako mi se sviđa. Sad ćemo pokazati kako sve ovo izgleda, o čemu sam pričao, idemo da doručkujemo, posle toga da snimimo nešto i krećemo polako kući, završavamo ovu turu, odnosno tura se završila juče. Zvanično smo juče završili projekat Putuj preko Srbije sa Eko Srbija i uzeli smo još jedan dan više da ostanemo, da malo odmorimo, da se slegnu malo utisci, da se poigramo još malo sa konjićima, pošto se nađe sviđaju, ja sam pričao da je to jedna velika igračka samo za nju. Tako da ona je bila oduševljena. I tako, ništa, idemo, doručkujemo, pa možda snimamo i posle nešto, ne znam. Naš doručak je serviran. Imamo palačinke, kaficu i jaja i vršle. I ovo njihove čuvene leptinje. U principu, to je to. Imamo jezer. Organska hrana. Sve ima jako lep i pun ukus. Nije ništa onako bez veze. I džem je jako lep. I hvala Sajku što meni sad uzeo je palačinke sa džemom, a njemu sa... Da. Nisam. Nisam? Da. A ćeš mi dati jedno, a ti da pojedeš jedno? Može. Je. Može. Beba je spala ovdje. Uvijena je u ćebe. I baš je briga. I ovo je Sajkov novi telefon, da vidite kako je lijep. Ne, ja moram ovo vama da slikam. Da vi lijepo vidite, da snimim. Da, morate da vidite kako Sajkov ima odličan novi mobilni telefon. Sad ćemo da vidimo da li će tata da se snađe sa konjem. Ta. Aha, evo ga. Pa daj mu da jede. Ma neće, samo ti njemu daj da jede. Javio sam se dobrovoljno da im pomognem da uteramo konje. Dok ja stignem, konji su već ušli. Dok ja stignem da vam pomognem, oni su već ušli. Gde si, Boki? Ajde, bro. Ajde. Ajde, unog. Pa će tata da bude. Pobeže mu. Nesuju. Ovdje. Možda. Ali ljudi, kako se ovde spava, znači, sad je stvarno vreme da uradimo check-out, ovde je check-out do 12, mi smo se iselili sobe, ali smo ostali da sedimo evo ovde. I ne ide nam se kući, znači, toliko su se lepo odmorili ljudi da, iako smo mnogo radili, stvarno smo se odmorili. Imali smo vremena za sve i onako, nekako su i ti obroci isto, sve išlo polako, nije bilo ošte žurbe i baš nam je prijelo. Generalno, ovo je prvo etno selo koje smo posjetili, i ja se nadam da je većina na ovu foru, zato što stvarno planiramo da obiđemo još nekoliko, malo smo pogledali već booking gde bi to moglo da bude i generalno nam se jako sviđa koncept i priča, tako da, eto nas u etno turizmu. Hvala mnogo što ste gledali ovaj vlog, mi se vidimo uskoro u sledećem, obavezno mi pišite dole kako me čujete i vidite tokom cijelog ovog vloga, jer je sve snimano sa jednim uređajem, tako da mi je jako bitno da znam kako nas čujete. I to je to, vidimo se ljudi u sledećem vlogu.